dakle, ovo smo morali naravno da oba dela naše emisije počnemo na isti način, odnosno zaista od srca se zahvaljujemo i čestitamo našim najboljim ambasadorima koje je ikada ova država imala, našim sportistima u ovom trenutku. Dakle, vidite šta su se od Asmira Kolašinca do Ivane Španović, preko svih ovih naših Ziki, Trojicki, Novak, naravno, Krajinović. Svi su oni dali svoj delić, neko više, neko manje, ali rezultat je 5-0 protiv Hrvata. Dobar dan. Dobar dan, dobar dan. Sad ću da vam predstavim našega gosta. Evo ovako, Dejan S. Miletić. To S je odrednica, jedna po tati, jel? Po tati. Tako, nego šta. I koji kaže, ispod toga piše, svet je počeo da se ujedinjuje. Tako kaže gospodin Dejan S. Miletić, ovdje prisutan. On je predsjednik centra, moram da vam predstavim našeg gosta, i to onako baš zvanično sada. Pa ćemo da pričamo malo za početak o sportu, kako ste vi se ovo doživjeli. Rekli ste mi da ste plakali malo. A predsjednik centra za proučavanje globalizacije CGS, Beograd Srbije, on je jedan od osnivača, gospodina ovdje prisutan, Međunarodne protivterorističke akademske zajednice, i sad skraćenica osnovne latini 2004. godine, profesor i tako dalje, i tako dalje. Da ne nabrajam sve moguće titule i zvanja. A što je vama najvažnije? Pa najvažnije su dve stvari. Najvažnije je što sam vanredni profesor Fakulteta za poslovne studije i pravo i smatram da je to odrednica, jedno životno opredeljenje da uvek učiti neprestano, nikad kraja i nikad dovoljno znati. I to je ono što je praktično nešto što je obeležilo moj život. Ali meni se javi jedna gledateljka i nauči me sljedeću misao. Kaže, nije znanje znati, nego znanje dati. Umete li vi to... Kako je dobro. Kaže, nije znanje znati, nego znanje dati. Ajdemo sad ovako. Umete li vi to i kako vi to prenosite? Samo još ovu drugu komponentu svoju, drugu svoju životnu aktivnost, a to je vođenje Centra za proučavanje globalizacije, Center for Globalization Studies, koji je orijentisan ka promeni ambijenta kulturološkog pre svega, onda političkog, ekonomskog u regionu. Onda sa implikacijama na Evropsku uniju i svet i tako dalje. Nadamo se ka boljem, nečemu boljem, čemu težimo kao narod, kao pojedinci, kao narod, kao svet. Naravno da ne težimo kao pojedinci nečemu gorem. Ima, do duše, ima nas raznih. Neko teži svom ličnom boljitku, a zaboravlja društvene interese. Ima mnogo takvih ljudi. A društvena odgovornost je temelj svega što radimo. Ako imamo osjećaj društvene odgovornosti, u stanju smo da budemo korisni i sebi, ali i svome društvu. Ali to je sad druga tema, nešto malo pre smo počeli. Počeli smo to što ja nisam počeo, stvari sad ću da počnem. A to je koliko je piti kafu globalna manifestacija od globalnog značaja, koliko zbližava, šalim se, može kafa? Pa ja ne pijem kafu, ali kao dobar gost piću ovog puta. Ne, ali ja ovdje ne prevaspitavam svoje goste da možete... Ali ću uživati ovog puta jer je dobro društvo. U društvu sve može čovjek da podnese. Tako, molim lepo. Baš će mi biti interesantno da... Možda supruga nekuva dovoljno dobru kafu pa vas odvikla? Ne bih sad o tim aspektima ko kuva kako, jer ja priznajem da nisam i pokušavao da pijem kafu. I to je odlika bila, pošto svi to uz cigare i kafu, tako sam bio mali. Ostalo mi je u sećanju kao nešto što... Ritual. Kao ritual, neki koji, zašto bi morao da ga sledim i tako i nisam ga sledio i gorko mi je i tako. Idemo dalje. Počeli smo i ovaj drugo poluvreme, a moramo o tom sportskom sada maniru da pričam, tim izveštajem koji zaista, ja mislim da nijednog našeg, pa i ne samo naše ljude, ne ostavlja ravnodušni. To je znači ovo što su naši sportisti uradili. Vi gledali ste ovo, jeste pratili to? Da, pa naravno. Pa mislim, ja sam bio aktivni sportist. Možda odakle, koji su to stvari, uključujući naravno i sport, koje svet prepoznaje kad je Srbija u pitanju? Znači, to je jedan aspekt. Ovo po Novaku, po Asmiru Kolašinicu, po Ivani Španović, po svim tim našim sportistima, Šekarićki, da ne nabrajamo sada, naravno, Emir Bekrić i ostali. Dakle, koje su to još stvari koje nekako, ajde da kažem, da ne budem pogrešno shvaćen, iritiraju evropsku pa i svetsku javnost? Kad je Srbija u pitanju? Jednu stvar želim da istaknem, pošto dosta puta za ove naše srpske okvire, ajde tako da kažem, imao sam prilike da obilazim mnoge zemlje po kongresima i razne vrste. Svet se promenio u velikoj meri. Od kad do kad?
od rušenja blokovske podele, pa recimo do skoro, ajde tako da kažem, jer sad se ponovo menja. Sad je opet u novim promjenama, to ćemo obraditi. Posebno ćemo pričati. Ali ja nisam osjećao neki objektivan animozitet od strane bilo koga, bilo gdje da sam putovao. Prema nama? Prema meni kao Srbinu, kao čovjeku pravoslavne vere, to nije, ali zašto da ne? U Izraelu, u Nemačkoj, u Britaniji, u Americi, na kraju krajeva, 2006. kada sam bio u RAND korporaciji, znači ja nisam nikada osjetio animozitet prema meni kao Srbinu. Postoje određene sumnje, ponekad osjeti čovjek, to je, može da se osjeti rezerva, ali suštinski ja sam prepoznao da ljudi traže u čoveku ono dobro. I ako prepoznaju to, nema veze. Čekaj, da pričate o običnim ljudima... Ja moram priznati, pričam o intelektualcima pre svega, odnosno ljudima koji su iz akademske zajednice, ljudi iz obaveštajno-bezbednosnog sistema, ljudi iz analitike, takvi ljudi. Znači, dobro, to su ipak neki poslovni susreti. U redu, malo viši nivoj, ajde tako da kažem. Ali ja ne sumnjam da je slično i u narodu tamo. Jer mislim da ljudi posebno, kako da vam kažem, su mnogo opušteni na takozvanom zapadu, odnosno u Evropskoj uniji, u Americi, opuštenije žive i naviknutiji su na tu multikulturalnost koja je u stvari sastavni deo modernog sveta. Mi smo u nekoj vrsti ksenofobije čak, a ksenofobija može da se izjednači sa siromaštvom. To znači, pa to govori o slabostima jednog društva. Jer društvo koje se plaši bilo koga, znači da je nedovoljno razvijeno, kvalitetno i boji se da će biti narušeno time što će neko doći. Ne može niko da vam uzme prave vrednosti. Ali ako ih nemate, imate kvazi vrednosti, onda one će lako nestati. Strah u stvari dolazi iz nedovoljnog obrazovanja, nedovoljno skučenosti, neslobode koje proizlazi iz ekonomske, uslovno rečeno, bede. Mi živimo u društvu u kome srednja klasa ne postoji. Počeš i od nas. Svi smo sirotinje, uslovno rečeno. Možemo da ne priznamo to. Slušajte, ako napravimo neku tu paralelu u zaradama, recimo, samo krenemo od ono osnovno što narod zanima. Pazite, možemo i sad pričamo ne znam šta, ali narod to nekako sabira, 1, 1, 2, pa ako nema on to da sabere, onda mu je to džaba mu sve ove priče, znate. Pričamo o tome kako živimo. Što vi kažete, svi smo mi siromašni, pa naravno da sam siromašan ako ima 300 evra. Ekonomski, da se razumije. Ekonomski, duhovno, sportski. Molim lepo da se zna. Tu nam premca nema. To je ovaj sport, to je ovo što pričamo. Ali ne samo sport. Ja sam vodio studente na takmičenje iz pregovaranja. Evo, deca su tad bila pre vas. Deca su bila u Švedskoj, neko će sada kaže pevaju dobro, ne pevaju dobro, pevaju fantastično, nije to toliko važno, bitan je taj kontakt, to druženje, širenje to nekog našeg duha, tradicije. Taj osjećaj da u stvari ljudi se dele na dobre i loše, odnosno na one koje prepoznajemo kao dobre i one koje prepoznajemo kao loše. Sve drugo je sekundarno. Znate, taj naš instinkt u odnosu na ljude, to je vrlo bitna komponenta. Ali hoću da kažem jednu stvar. Ja sam vodio studente na svetsko takmičenje iz pregovaranja. Oni su pobedili Harvard i Georgetown, Ivy League. Iz pregovaranja? Iz pregovaranja. Stvarno? Da, zaista. Harvardski metod, ja neku školu sam godina... Ajde, kakav je to metod? U čemu se... Kakve su to veštine? Bravo. Pa da. Mislim, često se vrti oko toga, jer to deluje kao neko... Pa ne znam. Da li je moguće, Nenade, da mi učimo pregovaranje? Da li je moguće da mi učimo pregovaranje? Moguće. Amerikanci su prvi Harvardska škola pregovaranja. U stvari, oni ide iz njihove pravne law school, pravne škole, formirali su jedan koncept. Samo moram, neću dozvoliti sad ovo mora da se završi misao. Ja ću posle, ajde. Posle. Da, zato što radi se o načinu pregovaranja u kome obe strane treba da dobiju. Odnosno, da izađemo iz pregovora na način da jedna i druga strana zadovoljila svoje krucijalne interese. Ali mi da budemo zadovoljni. Intimno. Da se razumemo, često puta je moguće da smo jednako zadovoljni. I to apsolutno. Zašto? Zato što često puta ima i strateških interesa. Nije sve u jednom susretu, u jednom rešenju. I oni su razvili koncept win-win pregovara. Roger Fisher, izvesni Roger Fisher, da, on je napisao knjigu win-win pregovara i to je krenulo sa jednom školom koja se kasnije razvila i mi smo to preneli ovde i išli smo na neka dodatnu edukaciju i tako da. I naši studenti odu, prvo su bili u Leipzigu,
i osvoje 3. mesto. Pre 2 godine smo bili u Atini, osvojili 6. mesto, ali to je u konkurenciji najjačih univerziteta Kine, Rusije, Britanije, Amerike. Na kom jeziku su pričali? Engleski oficijalno. Pa da, bez engleskog ne može da se uči. Čujte, ako su to takvi rezultati, a nije na našem jeziku, pa onda je svaka čast. A znate šta sam ja teo se našalim? Da postoji katedra za ogovaranje, a ne... Pa kako, pa kod nas ratuje se. Ja nemam te katedre, ne znam za ogovaranje kod mene, ali kod mene nema. To je privatni fakultet, tamo univerzitet, tako da nemate koga da ogovarate i nema ni razloga, ako vam se ne sviđa. Mislim se kao sportska disciplina. A ima kod nas sportske discipline, ali to treba izbaciti, tu disciplinu. Ajmo sad malo o tome da pričamo zaista. Ali bi se vratio na ovo što piše Dejan S. Miletić, pa onda svet je počeo da se ujedinja. Ajmo nam malo to pojasniti. Može. Pojasnit ću prvo Dejana Miletića, oko imena, ja sad se šalim malo. Ima Dejana Miletića, sam čak imao i u svom odeljenju u školi. Ima ih puno. Ja sam rođeni Kruševljanin. Zato otud to sve. I onda sam shvatio da u stvari pojavio se neki Dejan Miletić. 2003. treba u Izrael da odem. Pozvan sam od strane ambasade Izraela. Globalna konferencija o borbi protiv terorizma. Pre toga se nisam bavio tim aspektima. Kad ambasadorka bivša Jafa Benari, uvažena, koja je dosta pomaka napravila u saradnji Izraela i Srbije, ona je nekako smatrala za shodno da ja treba da budem jedan od učesnika. Odjednom se pojavilo više nekih ljudi koji su nekim čudom smatrali da i oni treba da budu, ili čudom ili realno, ja sad neću da ulazim u to. I ja izlazim iz ambasade, tad su vize bile u izraelskoj ambasadi, i na vratima stoji grupa naših tih učesnika. Mislim, sve slučajno, pod navodnicama. Znači, oni ulaze, ja treba da izađem ispred ambasade. I šta se dešava? Dešava se u stvari da upoznajem Dejana Miletića, još jednog, iz Republike Srpske. I onda sam ja shvatio da u stvari nije isplativo da svi budemo Dejani Miletići, da ima razlike. I onda sam uveo to sve, to je jedna stvar. A svet se ujedinjuje i to već dugo. Sad ja moram da zamolim nešto. Da tu sad stavimo tačku i zapetu. Tu nam je lasta. Dobro. Nećemo dozvoliti naši prijatelji čekaju. Sačekat ćemo malo nas dvojica. Pa ćemo nastaviti tu priču tačno tamo gde smo stali. Nemamo problem. Gde god da su krenuli, a onima koji su krenuli za Pariz i tako dalje, ja malo zavidim. A šta se radi jednog dana možda? Ali smo sada, mi na neki drugi način ćemo da pričamo i o Parizu, i o Londonu, i o Njujorku, i o Moskvi. Ja studentima uvek savjetujem, kažem, sad je trenutak da obiđete Evropu, svet. Pa vama ništa ne treba, treba samo da prespavate negde, možete samo bilo šta. I samo se skupiti 4, 5. Nikada jeftinije nije bilo posjetiti Pariz, posjetiti Beč i tako dalje i osjetiti lepotu drugih naroda, drugih država. Sve je lepo. Je to deo ujedinjavanja? Ljudska težnja, od kako postoji čovjek, je da sve što svojim mislima može da obuhvati ujedini. Da li pod svojom kontrolom, da li da bi uneo neko dobro ili da bi sebi doneo neko dobro. Ali je to težnja čoveka. To možemo i Aleksandra Velikog, i možemo i doba Rima, i možemo uvek da, pa na kraju krajeva, i kod Hitlera, i kod mnogih, kako da kažem, lidera, vojskovođa, ponekad i zločinaca, ali ta ideja je prisutna u našem duhu, u našoj svesti. Čekajte, pravimo razliku između ujedinjavanja i porobljavanja? Naravno, pravimo svu razliku, ali u osnovi je ista ideja kako ukrupniti sve svako svog ugla. Naravno, mi ne pričamo o ujedinjenju u smislu porobljavanja. Naravno, to je jedan izazov koji prestoji pred svima, ali to za slobodu se bori. Sloboda se izbori. Sloboda mora da se nađe način kako da stvari funkcionišu. Ako smo van procesa, ako smo objekt međunarodnog sistema, odnosno ako se oni bave nama, mi nismo onda subjekt. Mi ne možemo da učestvujemo u poboljšavanju nečega, nego se svi bave nama. Mi smo decenijama već objekt međunarodnog sistema. Sada pokušavamo da se izlačimo se polako, postajemo neki subjekt, generišemo neke ideje u regionu i tako dalje. Ali da se vratim ja na promene u svetu i tu nazovi globalizaciju. Ja sam učenik čoveka, to je neobična stvar, jer ja sam evroatlantske orijentacije, to ne krijem. Znači, ja verujem da je Srbiji mesto među najjačima, među najboljima, među tehnološki najnaprednijima, među sistemima koji, kako da vam kažem, su dokazano
funkcionalni i koji štite prava čoveka i pojedinca i u koje naši građani, odnosno posebno mladi ljudi, jedva čekaju da odu pa po cenu da rade i kao nosači ili da prenose pice ili kelneri i tako dalje. Mnogo im bude draže nego da ostanu često puta u Srbiji, iako su im roditelji dobro situirani, iako nemaju ekonomskih problema. To je naša realnost i to sam više puta imao prilike da se uverim. Nažalost, sad, ja bih volao da smo mi deo svega toga i ja se zalažem da da mi se prilagodimo na način da budemo deo toga. Ali moj glavni učitelj, čovek od koga ako sam nešto dobro naučio, to je bio on, je izvesni Dejan Pavlov Kreculj, profesor. Šta je on rekao? On je disident, on je osuđen na smrt, bio izvršnom presudom kad je Infombiro spremao atentat da bomena na Tita i kao mlad čovek on je prebegao u Bugarsku i došao je do savjetnika bugarskog predsjednika Todora Živkova, komunističkog u ono vreme. Koji je takođe ubijen? Koji je umro. Ne, on nije ubijen. Mislite, ja? Da. Todor Živkov je u... A, Todor Živkov, ja mislio Georgij Dimitrov. Izvinjam se, Todor Živkov, da. Ali šta je zanimljivo tu? On je se. sa Jevgenijem Maksimovićem Primakovim pisao knjige, odnosno jednu knjigu, ja znam, možda ima i drugi. Metodologija situacionih analiza. To rade obaveštene službe. Analiziraju određene scenarije i onda gledaju koje su optimalne, koje su mogućnosti uticaja na krize i tako da. Znači, oni imaju zajedničku knjigu Metodologija situacijskih analizov. Tako nešto se naziva knjiga na ruskom. I zašto vam to pričam? Zato što je on bio veliki rusofil čovek. Aha. A ja sam njegov učitelj. Učenik. Učenik, pardon, da. Ali šta hoću da vam kažem? Prateći sve to, analizirajući, biti u situaciji da vidim kako stvari neke funkcionišu. Epilog krize na Balkanu 90-ih i sve to, mene je nekako, pošto ja sam ipak rođen u Kruševcu, na 50 km od Kruševca mi je sva rodbina, tako, hoću da kažem, ipak je moja duša tu. Nije mi ni u Rusiji, ni u Americi. I ja razmišljam šta je to što treba uraditi, kako se treba postaviti da nam bude bolje, da naša deca ne žele da odlaze odavde. Neko nam se Dejana javlja. Da čujemo ko. Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Da. Pozdrav vama i svima u studiju i naravno vašem gostu. Naravno. Zovem iz Pančeva i samo sam htjela, gospodine Nešo, da vas podsjetim i da vas pitam. Gledam vaše emisije i znam da ste obećali jednoj gledateljki da ćete da li da pozovete u emisiju gospodina Vulina, a upravo vas podsjećam, pošto sam čula sada koji slojevi sve postoje, ja hoću da vam kažem da bi trebali da ga pozovete u emisiju ili ne znam kako da dođete do njega. Čini mi se da ste onda zapisali to da ćete da ga pozovete. Da vam kažem, mi smo često u kontaktima. Pokušavamo da, ne Vulin i ja, nego sa raznoraznim ljudima, onima koje vi inicirate kao ideju da budu gosti, verujte mi. I onda vidite i sami da on čas ovamo, čas onamo, teško je to nekako uskladiti. Znate zašto? Termin ove emisije nije zgodan za to. Ove svi popodne od 6 pa nadalje, njima je lako, onda ljudi mogu da nađu neki slobodni trenutak. Ali evo, samo bih vas nešto pitala i da ne zadržavam, da bi baš onako zanimljivo... Lepo priča naš gost, jeste vidjeli? Ajde, kažite. Samo sam htjela da vam kažem. Pošto čujem da je sada vlada obezbedila novac za ove ljude koji će sada da ostanu bez posla, ne znam koliko su rekli. Samo bih vas htjela da pitam, pošto postoje za decu, za žene, nasilje nad ženama, nad decom i to. A ja bih sad vas pitala kako se to zove mi koji smo, odnosno ja sam ostala 2003. bez posla kao invalid. Znači, prošlo je 12 godina. Znači, niko u ovoj državi, nikoga nije bilo briga kako ću ja dalje. A znači, za 12 godina ja sam imala 8 operacija i sad da... A šta je pitanje, draga gospođo? A moje pitanje, kako se to zove? Da li je to nasilje, da li je to neka vrsta genocida? Jer mi nemamo pravo na život. Zašto se sad mi preskačemo 12 godina? To može bude neka vrsta nebrige. To može da se kategoriše recimo kao neka vrsta nebrige i sad ja ne znam šta da vam odgovorim jer ja nisam u toj situaciji da mogu. Ali vi ste to rekli. Rekli ste to glasno, rekli ste to javno i sada gde će to da dođe i ko će to da čuje, to ja ne znam. Mislim da se ova emisija poprilično gleda i da uvek ima nekog efekta, verujte. Ali u svakom slučaju hvala vam što ste zvali i što ste to rekli.
Još jedno da kažem, kada su ti ljudi u pitanju, mislim na ministre, mislim na te ljude koji su strašno aktivni u tom smislu, 10 do 12, pa pretpostavljam su svi mogući sastanci na bilo kom nivou, baš u to neko vreme. Od Skupštine, znate, ponekada nama neki poslanik poput Milovana Drecuna pobegne sa... Da bi došao do... Ali opravdavamo ga sad da bi došao do emisiju, tako da nije tako to retko bilo, ali kažem, nezgodno nam je vreme u tom smislu kad je ova emisija u pitanju, a strašno zgodno kad ste vi u pitanju, jer znam da nas gledate. Pokušat ćemo, daćemo sve od sebe da to uradimo. Evo, obećavam to, a kad će to da bude, to ne znam. I da se vratim. Da se vratimo, od ovog mog profesora, koji je umro 2005. godine, koga sam ja imao prilike mnogo da naučim i s kojim sam se razišao 99. posle epiloga našeg cele priče i tako dalje, idejno, ne ljudski, kaže on, čovek je onoliki koliki su mu problemi. Kaže, koliki su problemi onoga kakvim problemima se bavi, takav je on, takva mu je duša, tolika mu je duša. I ne možeš, kaže... A onda naš narod ima ogromnu dušu, ima velike probleme, čujete gospodin. Ali ne radi se o problemima, radi se o odnosima. I ja sam tu zavoleo taj problem globalizacije koji se kao termin pojavio u to vreme kad sam ja postao zom politikon, odnosno političko biće, što kaže Aristotel. Onda sam naišao na taj termin i analizirao sam šta je to. Pošto je to predmet, kako da vam kažem, mnogih sporenja. I ljudi pokušavaju... Jeste vrlo jedno nepopularno naziv. Znate, a ja sam centar čak nazvao, centar za proučanje... Hrabro. Ali nije slučajno, jer odgovor na budućnost jednog naroda i države je razumevanje okruženja u kome on opstaje, funkcioniše, a to je svet koji se ujedinjuje, čije su međuzavisnosti pojačane. Pričate o drugoj stvari, potpuno. Pa ne slažem se. Sa sličnim imenom. Pa ne bih ja rekao. Globalizacija je u stvari međuzavisnost i integracija. Znači, u kom smislu? Pojačana međuzavisnost svih subjekata društvenih, od pojedinaca koji sad mogu da komuniciraju i tako dalje, do država koje više ne mogu... Čega se ja bojim da ne? Izvolite. Znate Orwella? Pa kako ne? Znate šta on kaže? Svi su jednaki, samo su neki jednaki. Toga se bojim. A sad vi šta kažete? Da. Dobar dan, izvolite. Halo? Imamo li nekoga? Mi smo tu, vi ste tamo, ali mi nemamo kontakt. Da se vratimo na ovo. Ja sad moram nekako... Da, u redu, pa polemika je potrebna da bi računili. Ajde, neka vrsta, nema ja baš neko pravo da se polemiše sa vama, ali me to zanima. Kako da to sada, pazite, veliki narodi, veliki, brojčano veliki, ajde, Kina, Rusija, Amerika, Nemačka, Francuska, Britanija, tako, sve su to neke moćne zemlje. Moćne zemlje. Jeste. U toj priči koju sada vi pričate, kako sada mi mali, uslovno rečeno mali, da se izborimo za ravnopravan status u toj nekoj budućoj zajednici? Vidite koliko je to zanimljivo. Sad ste pomenuli velike zemlje, Nemačku, Francusku. Naravno, velike moćne. Prostanstvo. A pogledajte, one su se odrekle dela svog suvereniteta za jednu zajednicu koja se zove Evropska unija. I Britanci? Dobro, Britanci na svoj način. Baš i nisu. Baš i nisu, ali ne znači da neće. Znate, to je sad pitanje procesa istorijskog. Pa mnoge stvari imaju uspone i padove, mnogi procesi. Kada pogledate trend razvoja čovečanstva, vi ćete shvatiti da su ljudi obrazovaniji, da čak iako su te razlike između siromaštva i bogatstva veće, broj siromašnih je manji, suštinski, jer i raste broj stanovnika na svetu. I kad biste procentualno to posmatrali, svuda je došao taj neki... Svi malo bolje žive u proseku. Malo bolje. Malo bolje, to što smo mi na margini Evrope. I mi. Pa mi smo poslednji. Nekad smo bili među prvim državama u svetu. Po mnogim aspektima. Sad smo na dnu. Sad čekajte, da se zadržimo na tom nivou. Izvolite. Ali to je ali moram samo ovo. Ali baš zbog toga smo na dnu. Što nismo razumeli to. Nisam mislio se da držimo na dnu, nego da se držimo kod te tačke, kod te teme. A zašto? Zato što se neko javlja. Pa zato, ali ne daleko bilo. Samo se nadam da će biti nežni. Samo nežni da budu. Joj, budite nežni. Ajde vi sada. Dobar dan, izvolite. Halo. Izvolite. Ajte, molim vas, ako možemo malo brže. Zanimljiva mi je tema, zanimljiv gost. Lepo pričamo, tamo smo krenuli neki aspekti koji su svima valjda zabavni. Izvolite, još jednom. Prvi put, drugi put, treći put, prodato nema. Dobro, bit će prilike. Biće prilike. A slobodno se vi javite, neće vam naš gost ništa.
Ne želim da se zadržimo na dnu, nego šalim se, nego tu da stali sad da nastavimo tu priču. Možemo. I ja pitah kako da izbjegnemo to da ne budemo jednaki među jednakima, a da neki budu jednaki. Hoću da kažem da se percepcija suvereniteta, taj Vestfalski sistem nacionalnih država, koji je formiran 1846. posle rata dugog protestanta i katolika u Evropi, tad je uspostavljen prvi put jedan sistem država nacije. Znate koliko je prošlo godina? Pa sad će 200 godina još malo od tog trenutka kad je to formirano. Stvari su se u svetu mnogome izmenile. I svet se menja neprestano. Neko iz Sarajeva. Evo, dobili smo informaciju. Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Poštovanje, dragi prijatelju. Htio bi da se uključimo u ovaj razgovor slušajući tog vašeg gospodina, neću ne spomenem ime, i želio bi da se vrati u svoje djetinjstvo i tamo da ostane. Jer nama takvih priča je dosta i previše. A kako je vaša priča? Ajmo da čujemo vašu priču. Hvala lijepa, prijatno. Hvala lepo vama također. Ali to je legitimno. Čovjek ima pravo da kaže svoje mišljenje. I moj stav je manjinski. Ja se ne bojim toga. Njegove mišljenje da se vi vratite u djetinjstvo. Pa, verovatno čovjek računa da mi je srećno djetinjstvo bilo što jeste. Ja ne mogu da se žalim. Znači, nisam imao ružno djetinjstvo. Ceo život mi je lep. Ja ne mogu da se žalim ni na šta. Imamo zaista emisiju, imamo televiziju, i to ne jednu, nego čak 2 televizije. Naša televizija i BN televizija koja prenosi, preuzima, koje su potpuno otvorene. Ova emisija je potpuno otvorena, demokratska. Svako ima pravo na svoje mišljenje, uz malu ogradu, da niko nema pravo nikoga da vređa. Ali ta želja da se vrati u djetinjstvo, ja bih volao da meni to neko poželi, a još bih više volao to može se ostvari. I onda bi, čini mi se, zavisite sada sa ovim nekim našim znanjem, vratimo se, pa bili bi glavni frajeri. Jeste to nešto, ali ja mislim da svako vreme ima svoju lepotu. I svaki period života ima svoje prednosti i nedostatke. Ja trudim se da fokus na one prednosti i preporučujem svakome da traži u realnom vremenu, u ovom trenutku, da maksimizira dobro, a minimizira zlo. I prema drugima i prema sebi. Ovo što sam ja danas ovdje i što ću izložiti ovaj svoj manjinski stav Srbije ili regiona na kraju kraja. Čekajte polako. Hoću samo ovo da naglasim. Je u stvari borba za slobodu svih nas. I tu mi zajednički se borimo za slobodu mišljenja, slobodu dozvolite da drugačije mislim, prihvatite da sam drugačiji u tom smislu. Naravno, ne mislim samo Neša. Ne, na sebe ne mislim, generalno. Kao ljudi moramo da se učimo toleranciji. Ajmo ovako, ako imamo cilj, ako je cilj isti, a to je boljitak za ovu državu, za ovaj narod, onda vi imate samo drugačiji metod kako da se do toga stigne. Jesam dobro shvatio? Jedno je metod, a drugo je možda i saznanja određeno. Metod koji je sazdan od saznanja. Mnogo je lakše kad čovjek ne zna. Čekajte, da biste napravili metod, morate da imate puno saznanja, ne malo. Pa jeste. Ja mislim da sam dosta imao prilike stvari da vidim, iako možda ne delujem toliko oronu, ali me život mazio. Žena, supruga vas je. Svi su me mazili, kako znam za sebe jedinac sam i tako da. Slučno znam, ali... Tako da ja, šta sam tada? Lepo, ako tako mogu da kažem, nikako ne izgleda oronulo. Ali šta hoću drugo da kažem? Mnogo je važno... Se ne što se ja malo šalim? Ne, šale su uvek dobrodošle, nego mi se nalazimo u ozbiljnoj situaciji, pa ja gledam da izbalansiramo to, da bome da niti da pređe u šalu preveliku, niti da je preozbiljno. Jer o čemu se radi? Moramo da se trgnemo, svet nas neće čekati. Mi moramo da uhvatimo ritam sa stvarima, sa dešavanjima, sa istorijskim procesima, ako hoćete. Pa Srbija ima tu jednu, kako da kažem, istoriju, i uopšte region ima jednu složenu, hajde tako da ne kažem sad da hvalimo nešto, a drugo kudimo. Složen je život na Balkanu. Pa hajde da ga olakšamo, hajde da tražimo dobro jedni u drugima, hajde da se ponosimo. Evo, u Kraljevu, primjer, način na koji publika reaguje na gostu. Posle svih onih, kako se u medijima sve mržnja uzajamna, pa i u Hrvatskoj i u Srbiji, samo se traži povod da se ubaci, da se mrzimo više. Vi mislite, ja to moram da vas pitam, da li je to bila spontana reakcija Kraljevčana da na taj dostojanstven gospodski način dočekaju Pa ko može da upravlja tolikim ljudima? Ili je to neko tamo napravio akciju, nemojte da im zviždite? Ne, ja sam se bavio proučavanjem i teorija zavera. Pa nema to, to je normalno. Ja mislim da je to krajnje spontano. Smo došli do višeg nivoa. Ja mislim da su ljudi shvatili da se mnogo ulaže u to da se mi uzajemno mrzimo.
I ja mislim, mi smo to demonstrirali da možemo. Jer mi možemo mnogo da se mrzimo i to je dokazano kroz istoriju. Ali ja bih volao da dođe trenutak da se mi volimo. Moja iskustva sa ljudima iz regiona koje sam sretao u Atini, u, ne znam, Briselu i tako dalje, su i više nego pozitivne. Mi smo se pomagali. Nemci budu u šoku. Uvek se zbune kad naiđe Hrvat, ima jedan kolega tamo i tako dalje, i mi, čak su iz spletke se naprave neke da se konflikt... Ma ne može niko. Prosto, ipak se mi, i pored svih tih nesreća koje smo doživljavali u regionu, više volimo nego što volimo one druge ili treće i tako dalje. Hoću da kažem, način na koji se odnosimo u regionu će odrediti naš uspeh ili dalji pad. Ne Srbije samo, nego svih država. Jer svet ruši granice, ruši barijere. Saveznici su vam potrebni, prijatelji su vam potrebni ako ih možete da nađete. Ne neprijatelji, ne mržnje. Nema od toga nikakve koristi ni na jednom nivou. Naravno, svako neka svoje interese štiti, to je krajnje legitimno. Kadrovi koji se kadriraju, ljudi koji treba da dođu u narednom periodu, moraju da budu ljudi koji su svesni procesa, svesni evropskih interesa. Nije sve samo srpski interes. Postoje širi interesi. Većeg broja ljudi. Pa to je kao kad bi samo ja o svom interesu mislio, a ne mislio o interesu Srbije. A onda posle kažem, jeste toliko ljudi, moje mišljenje, moj stav, moja borba može da donese neko dobro više drugim ljudima isto. To je, kako da kažem, taj osjećaj odgovornosti prema onome što znaš, što možeš i tako dalje, što si dužan na neki način da odužiš svome društvu. Ali to se tiče i regiona Balkana, to se tiče Evrope, konkretno. Zalečiti rane na Balkanu, krenuti dalje, pojačati to, ubrzati te integrativne procese je u stvari odgovor na boljitak Evrope. Jer ona ulaže da bi to na neki način se izlečilo, ali neće da baca u crnu rupu. Niko neće novac da nam daje dok sistem nije uspostavljen koji će podržati i održati te stvari. Jer ostalo će se progutati u džepove, razvući će razni ljudi koji su egoističnog karaktera, koji misle o svom džepu, o svojoj deci sam. Mnogo sam sretao takvih, nazovi, ozbiljnih biznismena. Pa pogledajte zadužbinarstvo u Srbiji. Pa ko od naših tajkuna, biznismena ostavlja nešto svoje zemlji, svom narodu? A setite se, pre Drugog svjetskog rata koliko zadužbina po Beogradu imamo. A zato što ovi su uglavnom nosioci kapitala. Čak nisu ni stvorili taj kapital, nego samo se prikazuju kao ljudi koji... To je tragedija Srbije. Jer da su zaista zaradili ozbiljnim radom, oni bi... Drugačiji, pa pogledajte u Americi. Hajmo, Dene, da vidimo ko se sada javlja. Dobar dan, izvolite. Dobar dan, Živko ovde. Živko, odakle? Iz Beograda. Kažete, Živko. Ja bi cenim vašeg gosta. Ja bih ga pitao da kaže malo našu situaciju po pitanju privatizacije, odnosno našeg oslonca isključivo na strane kredite, radovanja stranim kreditima, po pitanju naše proizvodnje. Pa da li se mi možemo radovati samo ako nam dođu stranci, pa nam obrađuju zemlju, pa uzimaju pare, pa nam izgrade fabrike, pa rade dok imaju interese, pa posle ostave. Da li ćemo jednog dana da shvatimo da moramo sami nešto da proizvodimo, da se ne oslanjamo mnogo na kredite, na te strance koji nam samo izrabljuju zemlju? Dobro, hvala vam. Hvala na pitanju. Pa, evo, pošto je tad, moramo odmah prelazimo na drugi kolosek. Da, ovome, pošto ja sad... Sa koloseka na kolosek, uz malu skretnicu. Uz malu skretnicu, ali sve je to, naravno, cijela tema i u stvari... Dokle će stranci da dolaze ovde, da budu te neke privatizacije, da kaže on pokupe kajmak pa da odu? Naravno, ako... Tako kaže on. Ali, znate, to je... Ja ne znam, evo, pošto vrlo je zanimljivo to sad pitanje, generalno to kako se kreira javno mnjenje kod nas. Evo, polako. Znači, neprestano antagonizam, vrlo su zastupljeni antievropski stavovi, vrlo su zastupljeni, sve nam neko otima, sve. A ja na kraju uvek vidim da sve pare su kod naših tajkuna koji ih iznesu iz zemlje, na Kipar, po Moskvi i tako dalje i tako bliže. Misliš uvek? Pa sada više, nadam se manje. Ozbiljno spiti? Pa ne, pa uvek se novac plasira na način ko može da dođe u situaciju da lako dođe do novca, on obično je privilegovan od strane neke grupe i toj grupi mora i da vrati. Ajde da pokušamo da se vratim na ovo. Srbija
troši više nego što zarađuje. Još uvek? Još uvek. Opet ja pitam još uvek. Naravno. Pa prošle godine je bilo 2,5 milijarde manje u budžetu. Ove godine je prognozirano 2 milijarde. Znači smanjujemo. Mi smanjujemo, ali te 2 milijarde moraju od negde da dođu. Moraju. U projekciji budžeta, znači ono što je država isplanirala kako će trošiti i šta će zarađivati, stoji da ima manje para 2 milijarde u 2015. Šta će? Pa, eto, to je taj novac koji mi moramo, pa prodat ćemo verovatno Telekom i tako dalje, prodat ćemo kao što obično radimo i nadati se da će nešto se čudo neko desiti i smanjivat ćemo, nadamo se, pošto MMF nas taj pritiska, mi stalno kukamo na te strance, ali ajde opet da se fokusiram na ovo. Naravno da mi ne možemo bez stranog kapitala jer nemamo funkcionalni sistem. Da je sistem funkcionalan, da je privreda razvijena, da nije razvučena, da nisu kakvi biznismeni, nazovi ih biznismeni naši, kupovali fabrike da bi uzeli zemljište za izgradnju, da bi upropastili praktično, mnogi su ostali bez posla, bez ikakvog razloga. Nije suštinski, ali otimačina jedna, ja bih to tako nazvao. Najviše neprijatelja je u našim redovima, pod navodnicima neprijatelja, jer naši ljudi poznaju sistem, naši ljudi ga brzo traže te rupe u sistemu i pljačkaju sami sebe praktično, odnosno budućnost ovog naroda. Zavlače svima nama u džep. Nadam se da je sada to smanjilo se. Ja nemam neki uvid direktan, ali je tu ta odlučna borba protiv korupcije i tako dalje sigurno daje neki rezultat. Ali što se tiče investicija, stranci, daj Bože da ulažu te greenfield takozvane investicije. Znači investicije u kojima oni daju novac i grade fabrike, prave nešto konkretno i tako dalje i tako bliže. Te investicije su nešto što je najbolje što može jednoj zemlji da se desi. Da bi se to desilo, vi morate da imate uređen sistem, morate da imate prepoznat sistem kao poslovno, tržišno orijentisan i tako. Mi to još uvek nemamo. Mnogi dolaze da mešetare, mnogi dolaze da izvuku. To je prirodno u biznisu. Kada je sistem postavljen dobro, oni to ne mogu. Oni ne mogu, ali ovo ću još jednu stvar da nađem. Ajde, pa ćemo da uključimo neko. Da, može, ali nikakav strah. Prosto mi moramo da napravimo sistem koji će regulisati pravila igre na pravi način jednaka za sve. To je tržište. To je tržište ekonomije. Jednako za sve, a ne ja znam Marka, Janka, Nešu i tako dalje i tako bliže. Ajmo sada vi, malo ste sačekali, ja se zbog toga izvinjavam, ali ne možemo našeg gosta u pola rečenice da prekinemo, a sada vi izvolite, odakle zovete? Halo? Da, izvolite. Izvolite. Halo, jel se čujemo? Savršeno se čujemo. Ja vas nešto ne čujem. Pa ja vama kažem izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Pozdrav za vas, gospodin Nešo, divni ste. I pozdrav za Kraljevo, Davis Cup i sve što se tamo događalo za ovaj vikend, ulepšalo mi je život. Što se tiče diskusije ovog gospodina, ja sam se kasnije uključila, pa nisam u toku. Prvo, naša vlast trenutna dobila na izborima ogromnu većinu i podršku. Da bi istu tu vlast sada predavala oni, mislim, od koje su je uzeli. To je jedno. Ja sam prvo glasala za gospodina Vučića jer sam verovala da je mlad čovek i da će brzo da nešto reši. Međutim, očigledno da ne može. Samo pitam, da li je ova sadašnja vlast, od kako je na vlasti već 3 godine, jednu trafiku otvorila i zaposlila jednog čoveka na taj način? Da ne govorim o velikim firmama, o proizvodnji, o tim stvarima koje jednu državu treba da čine državu. Vidite ovako, ja to ne mogu, ne znam da li naš gost može na to da vam odgovori. Neko iz vlasti može, kad dođe ovde, a vi ste rekli vaše mišljenje i hvala vama na tome i na uključenju. Idemo brzo na izveštaj koji se zove izveštaj Automoto Saveza Srbije, jer oni uvek korisne stvari nama ovde sugerišu i mi divno sa njima sarađujemo. Uz uvek onaj savjet, nabavite člansku kartu Automoto Saveza Srbije. Nikad ne znate kad će vam to biti potrebno. Za strašno male ili smešne pare na godišnjem nivou imate prijatelja tu negde pored vas, ona kartica, broj 1987. Idemo mi na taj izveštaj pa se onda vraćamo ovde i koliko nam vreme bude dozvolilo, pričat ćemo malo o ovim svim. Ovakav je plan. Idemo sad kratko. Ostalo nam još, boga mi, nepunih 5 minuta. Znači, vi, čuo sam da je to Novi Sad u pitanju, pa vi, dobro,
Pa ništa, pa ja više neću ni da pričam. Ajde, ajmo brzo, izvolite. Dobar dan, ja se izvinjam Nešo, davno se nisam javljala. Znate šta, spominje se razvoj zemlje. Od 2006. godine su nas maltretirali stare vlasnike, u stvari ja sam naslednik od mog dede i od oca i sa majčine i sa očeve strane. Silna zemlja je trebala se dokazuje da je to naše vlasništvo i taksi Boga sveta smo se naplaćali i namučili da pokupimo papire. Da bi se verskim zajednicama u naturalnom vraćala i zemlja i zgrada i sve ostalo, a nama jednostavno neće se uraditi to jer je u celoj Vojvodini urađena komisacija. Neće se donese zakon supstituciji u svim državama do sada. Crnogora davno uradila instituciju, nama neće da vrate. Mnogi mladi ljudi bi se vraćali na svoju dedovinu i sela bi se razvijala i ne bi bežali iz ove države, nego bi ostali ovde da proizvode kao što su naši očevi, kao što su naši dedovi od 1700 neke godine su moji sisali to sve, da bi ja danas živela u 20 kvadrati stana od moje dedovine što treba 22 jutra zemlje, samo zemlja da se vrati. Sad ovako, to je to. Ja ne mogu više da to vreme trošimo, jer vidite, ovo je ovdje mali Sebastijan, mogu da vam ga pokažem, a imate i vi valjda sad kod kuće, još samo 2,5-3 minuta do špice, do vesti. Dejane, ajmo sad ovako da se dogovorimo, nismo zagrebali mnoge teme, nismo ni dotakli što kažu, a imamo puno o čemu bi mogli da pričamo i što smo planirali. Ajmo ovako, doći ćete nam ponovo, je li tako? Ali ajmo sad da stavimo neku tačkicu i zapeticu na ovaj deo priče. Dosta smo se bavili Srbijom ovog puta. Iako smo planirali da se bavimo svetskim problemima i globalizacijom i uopšte dalje je to realno i tako da nismo to uspeli. Život je nametnuo određene teme i to je u redu. Ali ovo hoću da na neki način poručim svima da razmisle. Kakva je ta zemlja u kojoj žele da žive za 10, 15, 20 godina? Kakva je zemlja u kojoj treba njihova deca da žive? Da li je to sistem, odnosno zemlje koje su u Evropi? Da li je to Sjedinjene Američke Države? Da li je to Rusija? Da li je, recimo, ko zna, Iran? Mislim, neka svako razmisli, ali u pitanju je... Ne, zato što postoje neke vrednosti za kojima nismo ni blizu. U pitanju je kulturološka odluka, u pitanju je vrednostna odluka, sistem vrednosti koji želimo kao narod da usvojimo, da bude deo nas. Da li su to ljudska prava, slobode, pravna država, sloboda, jednaka prava za sve na tržištu i tako dalje. To je ključno pitanje. Molim svakog od nas da sedne, da se zapita, ako je to već tako, ako donese odluku, neka se bori za to u šta veruje. Ali da ne rasuđuje emocijama, da ne priča o tome kako nam formiraju mišljenja koje kakvi mediji, svaka čast vama ovde, ali nama se formira mišljenje da volimo ili ne postoji u međunarodnim odnosima ljubav, postoje interesi, oni su večni, a politika je umetnost mogućeg. Hvala vam puno. Molim. Hvala vam puno i ovo je dobra poruka. Dobra poruka. Razmislite glavom, ali mi smo takav narod da ne možemo ni srce tu da... Nikad ne izbaciti srce, ali dozvoliti da gledamo u budućnost. Dobro. Neka srce bude u budućnosti. Hvala vam puno. Sutra se naravno ponovo družimo, a do sutra, šta da vam kažem, prolepšalo se vreme i to je možda najvažnija vest. Neće biti poplava.